Dobrodošli u Bakinu kuhinju. Danas spremamo grašak koreanu sa suvom slanicom. Ostanite do kraja da vidite kako to baka sprema u svojoj kuhinji. Dobar vam dan. Ovo je kanal Bakine kuhinje. Dobrodošli na Bakin kanal. Danas idemo s jednim kuvanim jelom. Biće to grašak, ali na malo neobičan način. Pa ako ste znatiželjni i ako volite ovu vrstu povrća, ostanite sa bakom do kraja. Za ovaj recept biće nam potrebno 3 jaja, zatim malo mladog krompira seckanog, jedno 400 do 500 g graška, zatim ulja, malo tucane ljute, zatim jedan luk mlad, jedna pavlaka, malo aleve paprike, malo začina, malo bibera i šargarepica. I od tu će biti malo i peršunov list. Eto, to je sve što će nam biti potrebno. Ako sam nešto ispustila, vidit ćete u toku. Ideju za ovaj recept mi je dala naša bubica. Dobro, ja sam to sad malo izmenila, normalno. Biće to malo drugačije. Idemo najprije da propržimo, da dodamo ulje u šerku. A zatim luk. Kasnije ćemo i šargarepu, idemo to sad zašporeti da propržimo. Grašak se izdistao, ostalo je vrlo malo vode. Tu ćemo sad dodati malo začina. Svi oni koji su protivnici začina mogu staviti soli, ali eto baka to, ovo je začin C koji ja stavljam. On mi je najbolji. Zatim peršunovog lista. Malo aleve paprike. Evo sad ćemo istresti baš i ovo sve, ove tucane. Tako sad baš moram da je kupim. I to ćemo znači sad ovo izmešati. Malo da vam se sad to prohladi. Ovdje ćemo ulupati 3 jaja. I to ćemo sad žicom umutati. Stavit ćemo jednu pavlaku. Ukoliko su ovo sitnija jaja, možete i 4.
hoćemo sipati ne sve. Ostavit ćemo malo. Pa ćemo to izmešati. Sad ćemo staviti u ostatak u dusku. Stavit ćemo sad ovo, da, pošto ovdje imamo malo više ostale malo i tečnosti, stavit ću u režu na jedno 30 minuta, pa poslije toga ću preko toga staviti malo suve slanine. Sad vi ne morate ako ne želite, ali evo ja ću da stavim i da poređam. Mogla bi odmah da stavim, ali bojim se da mi to ne izgori, znači negdje ovaj, tu će trebati oko 45 minuta sigurno dok ta sad voda ispari, dok to se sad sve ne fino još do kraja ne ukačka. Idem u režu na 250 stepeni. A možda i manje, možda sam pretjerala. Ajde, nek ide na 220. Naš grašak je gotov. Upravo sam ga izvadila iz rerne. Ostavit ćemo da se malo prohladi i onda ćemo da ga probamo. Još se puši, vruće je, ali dobro. Evo ga naš grašak, vredni. Pogledajte, kakva lepa porcija, a? Kako je dobro. Fantastično, fantazija. Evo našeg recepta malo izbliza. Pa neki moji probajte i ovakvu vrstu graška. Sigurno će vam se dopasti. Evo naš današnji recept, naš grašak po bubicinoj ideji, a bakinom receptu, evo ga, na stolu. Sigurno sam da će vam se dopasti, kad ga jednom napravite, uvijek ćete praviti ovakav grašak. Vidjeli ste šta vam je potrebno bilo, ovo je otprilike za 3 osobe, 3-4 svako da pojede tako po jednu četvrtinu. I neku supicu, može sad tu i neki krumpirić već šta želite i bit će sasvim, sasvim dobar. Ako vam se recept dopao, pošaljite baki lajkić, pišite mi, snimite mi, pogledajte recept od početka do kraja, ništa ne preskačite bez obzira što se pojavi na videu i potražite me na Facebook stranici Bakina kuhinja, domaći i video recept i dođite i tamo da se družimo. Ako se niste prijavili, subscribe i subscribe ili subscribe ili već kako se kaže. Dobro, subscribe i prijavite se i sutra ujutru, evo zvonce zvoni ako ga pritisnete normalno i uključite ga i baka vas obavještava koji je novi recept objavila. Svako jutro neki novi recept, znači svako jutro, ali svako jutro ova kuhinja objavljuje uvijek svež taze ispod čekića receptiće, da. Eto, to bi bilo sve. Baka vas ljubi, voli puno odavde do neba, do zezdari. Zna se da voli. Idemo sad onda probamo
neka je napolju po običaju nešto radi, a baka će evo malo probati prije nego što zaključimo ovu emisiju. Sad ću dodati jednu bilješku i da vidim baš kako to izgleda, pošto stvarno nisam sad uopšte probala. Ideš. Naravno što je dobro, čoveče. I ja što je dobro. Ne znam kako ga nazvati, ali zaista je sjajno. Probajte. Vrišta će to zadovoljstvo. Sjajno. Zaista sjajno. Morate probati, ovo je pravi specijalitet od graška.